ja kako je se krije. Ne razumem. Što ne razumeš? Cijelo dan nisi na poslu, ti si taj koji se krije. Ja sam ti rekao da imam sastanke, Vaca. Priči nekom drugom. Ma daj, pitaj mog brata lažova. Čemu je problem? Meni nije sve jasno. Šta vam jasno? Besnično što smo nemoćni. Čekaj, znači vas dve ste utuvile neku glupost u vašu glavu i sad treba ti ja da se raspravljam. Znači, nemoj da se raspravljaš. Uostalo ti si ušao u moju sobu, a ne ja u tvoju. Pa bolje da nisam ni ulazio. Evo onda izađi, nemoj da se vraćaš dok ne budeš bio spreman da kažeš istinu. Kakvu istinu? Što petljete ti? Gađite ti kriminalci dok nas zadrhtimo, ne da li će nešto da vam se desi, nego kad će nešto da vam se desi. Eva, iskuliraj se, ajde, molim ti, iskuliraj se. Da, Aleksa, ja sam njega za ti, molim.